ih. Treba građanima Srbije da kažemo kako ćemo mi sutra posle 16. marta da od ove zemlje napravimo napokon jedno mesto gde pristojan svet koji hoće da radi, može da radi, da zaradi i da normalno živi. Ajmo da nešto da radimo, dajemo konkretne predloge, imamo konkretne mere, pozivamo gospodu iz SNS-a, kažu svoje tri konkretne mere. Ako se ne plaše, pa daj Vučiću, dođi bre u neku emisiju i razgovore sa nama. Mi imamo tim i ovo je timska borba. Nije ovo jedan čovek, nije ovo jedan čovek show, pa da on sve zna, da on odlučuje koja će bolesna deca da idu i da li da idu u inostranstvo na lečenje. On obećava da će se preplate za televiziju ukinuti, jel tako, kada oni dođu, spremaju se 12 godina na vlast, evo sad su 2 godine, šta se dešava? Ništa se ne dešava. Iz našeg okruga. Pozdravite. Ako mi dobijemo vaše poverenje, poverenje građana Srbije, dana današnje, Ivica Dačić nije našo vremena da to. Nam ljudi ne trebaju. Ne trebaju nam ljudi. Ne trebaju nam ljudi. Koji se slikaju. Poslednje ključno infrastrukturnog objekta, to je centralno siguran da će Leskovac biti tamo galje Audije. Napredne stranke i ja želim da se vama učestvujem. Se ne zna sad će vam ponovo biti dobra ta voda. Stabilnije društvo i svakoga dana. Beograda, Zniša, Užica. Da, više apotekino mleko nego što imaju drugi građani. Drugom koji sam posle shvatio da je prevario da dođe sa njim u ove naše krajeve. Razne projekte ove zemlje, godinu što nas ne pokušao, ništa nisam uradio. Na klinici za vantelesno podnju koju vode Mičko. I Srbi napravili prvu opozicijnu stranu, kada je to bilo zabranjeno, demokratsku stranu. Nego smo ponosni na to i zato kažem. Demonstrira i da govori. Na kraju krajeva demokratska koje je ovom gradu dala i najbolje gradonačelnika. Dok dođemo do tamo, daleko smo, pa nismo konkurentni. Treba damo subvencije, kao Turska što daje za paradajz.